Mi se zalažemo u našoj kampanji Jedna je majka za obnovu svih porodilišta i jako smo zadovoljni što smo pritiskom uspeli da ishodujemo sredstva za obnovu porodilišta u Nišu, koja nadam se da će se od ovih 200 miliona evra finansirati. Međutim, ja ne mogu da ne kažem da ja ovde vidim i jako loše stvari. A prvo, da je većina ovih zakona koji su pred nama napravljen da bi siromašni u Srbiji, kojih je mnogo, bili još siromašniji, a da bogati budu još bogatiji. Zbog čega to kažem? To nije paušalna tvrdnja. Znate, ako se država koja 35,5 milijardi evra duguje, čiji su građani 2012. dugovali 2300 evra po glavi stanovnika, a sada duguju nakon ovih sporazuma koji će se sigurno usvojiti voljom većine, dugovaće 5600 evra po glavi stanovnika. Ne mogu da kažem da je time olakšan život građana Srbije, ja ne vidim kako će se on olakšati. Takođe, bogati će biti još bogatiji, jer pored dobrih strana koje ima zakon o planiranju i izgradnji, koje ne mogu da prećutim, kao što su zeleni sertifikati, određena iznos površina, zelenih površina koji su neophodni delovi sada građevinske dokumentacije, ali on ima i mnogo loših strana, jer ponavlja sve ove zloupotrebe koje se dešavaju u mnogim gradovima, a najviše ono što vidim je u mom, jer to pratim godinama, i vidim ogromne zloupotrebe baš u promeni zemljišta javne namene u građevinsku namenu i stvaranje ogromnih bogatstava koje sada ti bogati ljudi koji su kupovali zemljišta iz privatizacije će dobiti praktično besplatno i za jedno stvarno pravo nižeg reda, kao što je pravo korišćenja, u konverzijom u stvarno pravo najvišeg reda, koje je apsolutno i najapsolutnije pravo, to je pravo svojine, neće platiti ništa. Izvinite, to je nedopustivo.